Tako je ovo prvo evanđelje, jer je Gospod objavio da će da idu u Jerusalim, da će tamo postradati. Javila se majka Zavedevih, znači Jovana i Jakova, koji su pored Petra stalno bili uz Gospoda i u svim važnim situacijama su bili, kada je Gospod vaskrsavao Jairovu kćer, oni su bili tamo, kada se Gospod preobražavao na Taboru, oni su bili tamo. Međutim, onako po našem ljudskom, svi hoćemo slast i čast. Kaže, mogu li da sednu jedan sa leve, jedan sa desne strane? A Gospod kaže, ne znate šta ištete. Zato što je Gospod znao šta njega čeka. I kako krštenje i kakav krst. Ja da kažem, možete li se krstiti krštenjem kojim se ja krstavam? Ispiti čašu koju ja ispijem? Oni onako oba kažu, možemo. Ne znajući šta ispovede. Gospod kaže, dobro. Znači, krstit ćete se takvim krštenjem i čašu ćete ispiti. Ali ko će sesti meni s desne i s leve strane, to kaže, otac moj određuje. Gospod se trudio, dok je god bio sa nama, da svu slavu skida sa sebe. Na terace, sveti otci, svi to isto su različni. Svi su se pravili i urodili, da ne bi primali pohvalu od ljudi. Jer pohvala od ljudi je vrlo opasna, znači kroz kompliment su se desile mnoge preljube, mnogi brakovi, mnoge porodice propale od jednog bljutog komplimenta. Znači, zato što mi volimo pohvale. Tako se da vas pitamo od malena, da nas, kad nas neko hvali, rastemo i tako dalje, i tako dalje. Napravio nam takmičenje, ko će više da nas pohvali, i tako dalje. Međutim, to su lude devojke. Znači, ako radimo za pohvale od ljudi, mi smo lude devojke. Nemamo platu sa neba, nemamo platu od Gospoda. Lude devojke su one koje sakrivaju dobra dela od ljudi, e onda dobijaju platu od Gospoda. Znači, i sve što rade, rade Hrista radi. A ne da bi dobili pohvalu ili da bi dobili nazad tu zemaljsku trgovinu. Znači, zemaljska trgovina je zemaljska, ali ništa od toga nećemo poneti na nebo. Niti će nam to pomoći u našem spasenju i našim životima. Vidite kako je lukav sa Satanom. Znači, sad nam je dao ova sokoćala, pa nam je dao internet. I mi hteli ili ne hteli, znači, mi se sad hranimo informacijama, na primer. I to nam je jako zanimljivo. I sad počnemo odavde informacije, pa čak i informacije o pravoslavlju, imate mnoštvo informacija, mnoštvo sajtova, mnoštvo svega. Ali opet čovjek, kad uđe u sve to, kad se zaludi sa svim tom, on opet nema dovoljno vremena za svoju ličnu molitvu ili za ličnu borbu i tako dalje. Opet iz tih visokoćala ko zna šta još sve bije, pa tako da ne primamo samo to što čitamo, nego i još neke druge stvari i tako dalje, i tako dalje. Znači, i onda mi opet nekako se utapamo u to zemaljstvo. Opet nam to zemaljstvo postaje glavno, a ono što je najvažnije, da se predamo Gospodu i čistoj molitvi, za to nemamo ni snage, ni vremena. Satan se trudi uopšte da nas kroz ceo život tako zaposli, da ne znamo da nam život proleta posle. Šta smo, jurili smo ovo, jurili smo ono, što bi ne. A koliko nismo bili sa svojim decom dovoljno, nismo bili sa svojim suprugom dovoljno, nismo bili sa najbližima, sa drugom, nešto. Sve uvek je nešto bilo drugo važnije i tako da. A kad pogledamo, a ono život već prošlo. Znači, treba da smo pažljivi. Dete kad je malo, on je najslađe. Mi nemamo vremena, trčimo tada za parama, za ovim, za onim, za karijerom. Od jednog dete poraslo već sa ženima. I šta nam ostaje? Jedino unučići. Da moramo sa unučićima, da se igramo i njima ljubav. Ali ta naša deca sve ostala željna nas. Zato kad se stavio da se probudimo, što kaže, bolje živjeti u malo većoj siromaštini, ali živjeti u ljubavi sa svojom. Bolje živjeti ovdje, u ovom, što kaže, na teškom mjestu, ali biti na svom tlu. Nismo mi napravili od kupusa nemačkog ili kanadskog, nego od ovog ovdje.
A kad odete na tuđi kupus, da vidite kako je teže. Mnogo je teže. Čovjek izgubi kao da nam je neka noge isekao. Drugo je to da odemo u posetu turističku i to sve lepo da se vidi i šta ti ja znam. Oni imaju dobri stvari, lepo su se organizovali i tako dalje. Ali da odemo da živimo tamo, da izgubimo to što mi imamo, a to što imamo, to je nešto najveće, da imamo što smo pravoslavni i da imamo Boga sa sobom. Nažalost, što kaže, dve Subotice se isele godišnje, to je 60.000 ljudi. Jedna izumre, to je 30, znači i plus 60, 90, skoro 100.000 ljudi, manje svake godine. Od tih 60.000 koji odu, mali broj će se vratiti. I mali broj će sačuvati i veru i srpstvo. A veliki broj će postati, oni će postati Kanađani, drugi treći generaciji, postaće Englezi, postaće... I pričat će o nama isto što pričaju isti ti. Sve najgore. Lenji su, ne rade ništa i tako da. Tako da se izgubi se čovjek tamo. Nije vreme da se ide tamo. Sveti Nikola Gurijanov starac koji će verovatno biti proglašen za sveca, rekao nam je 2001. godine. Deca prišla je sad Srbiju, Srbiju, Rusiju, Rusiju. Svi da se vraćamo sa zapada. Patrijarh Ilija je prošle godine poslao ikonu u Nemačku iz Gruzije i pozvao sve svoje sunarodnike da se vrate kući. Treba da pazimo na znake vremena. I jeste to, jeste teško, ali ovde smo mi na svome, što kažem, među svojima. I to je nešto sasvim drugo. Još da god, dok ima pravoslavne liturgije, imat ćemo i zaštite, imat ćemo i svega. Na zapadu je već, što kaže, ne smije se donese krst, javno je to nekog Boža da uredi, tako da. Englezi skidaju zastavu u nekom gradu, zato što na zastavi ima krst, da ne vređaju muslimani. A muslimani kažu, nemojte ljudi, jer mi smo ovde gosti. E tako. Stide se, zapad se stidi krst. Zapad je odustao od krsta. Zapad je odustao od ustajanja protiv đavola i greha. I zato sad đavo vlada, a greh je prosto obolina. Jer nama treba takav zapad? Ne treba. Zapad je zapad, on je pao pre 1000 godina. Ne znam koliko hrana vam sada dižu, da li će ga podići. Podići će pojedince koji vide, uvide svetlost na istoku i koji se okrenu. Zato da se pazimo, vraćam se, da ne primamo to svetsko, da ne trčimo na zapad, ne rastu paranoice. To je tako mukotrpan i težak posao tamo. Mi nismo ni navikli na takav posao. Ljudi odu tamo pa se muče nekako gledano da se priviknu da mogu da rade. Jer tamo je to radna snaga, znači dok te ima cedite, kad se razboliš nisi ni za šta. I tako da, to je zapad. Da se iskoristi sve, da se što više ljudi odluče odavde, da što više ljudi upadne u njihove programe, tako da. Da čuvamo našu dečicu. Ovde došli smo do nekakvog dna, ja mislim da ne može dalje gore ne mene biti nego što je sad. Znači mora da dođe do nekih pozitivnih promjena. A doći će na naše pokajanje i na naše borbe. Mi ne možemo menjamo političare i politiku i tako dalje, ali možemo da se molimo. A Bog će ono da uradi ono što je najbolje. Kad bi bilo naše pokajanje, bilo bi pravoslavno car. Sveti Serafim je rekao, 100 godina posle ubistva cara, bit će ponovno car. 100 godina je bilo 17. jula. Ali ako se mi budemo kajali, onda će se car pojaviti pa će nas štititi. Ako se ne budemo kajali, onda moramo još da plaćamo račune, da platimo svu tu abortovanu decu, da platimo naše odricanje od Boga, od tradicije, od svega što je dobro i za naše spasenje i prihvatanje te trke za tim nekakvim materijalnim dobrim. Na prvom mjestu ta ekonomija proklata. Gospod ništa nije govorio ni o fakultetima, ni o magistraturama, ali je rekao, napunite zemlju. Ženite se, budajte se i rađajte. To je Božja zapad. A muslimani to ispunjavaju, a mi ne. Nama je teško.
mi jedno ili dva ili jedno, a njima nije teško i 25. Naše bake su bile takve. Da nisu bile takve, nas sad ne bi bilo. Mi bi svi bili gotovi u Prvom svjetskom ratu. A pošto su one bile takve, pa su rađene po 10, po 17, onda su mi nešto i preteklo. A sad ne možemo natrebati čovjeka da se oženi. I tako, i zbog naših grehova i svega toga, svaka druga trudnica je u sa dete u prvom mesecu. Svaka druga ne može da ima dete. Da se probudimo, braći i sestre, i da se stvarno se okrenemo Gospodu i pokajajmo. Znači, Gospod je taj koji isceljuje, Gospod je taj koji... Znači, mi malo poguramo, doktor malo pogura s druge strane, ali Gospod isceljuje. Od njega zavisi. Ne postoji generalni antibiotik koji će sve da izleti. To ne postoji. Postoji samo Gospod koji može sve da isceli i koji može sve da nas popravi. A zato treba budemo sa Gospodom u malom stavu i da slušamo naše pomoćnike, naše anđele, od kojih je danas Sveti Gavrilo, divni blagovesnik koji sve divne i najlepše vesti blagovestio kroz istoriju ljudsku i hrišćansku. Pa da nam pomogne i Sveti Gavrilo i Sveti Mihajlo i sve angelske sile bestelesne i svi naši sveti Srbi i svi sveti da se probudimo, naši sestri, da krenemo u tom dobrom pravcu.